Ako češ samo soda, ve nema virus na tablati. A čekaj, u kuhinji on traži pizzu možda. Cika pizza. Ako nam se ovaj video prekine, imamo on tri. Da. E, nešto me ne plaši. Da. Što ovdje je bilo vaza sa svećem, sad je nema. Pa onda bude ono, pa lampa bude, pa je nema. Pa bude još koji stvari, pa je nema. I ono kao u bolnici što se koristi, pa ga nema. I Fox je ova glava. Možda je Dora Milović, kad sam bio kod nje, sad sam još imao, treći mi ne pravi, pa ne se... Ona je videla Mangle i onog i papeta, onog klovna je videla. Da, znam, znam. Ona je videla sve. Ja, papet je najslasnik. Mislim, Mangle. Mangle je najslasnik. Papet, on... I godinu pravi. Vini naj. Čutite sad malo da čujemo što se... Šta se dešava. I skočit ću ti. Sada pazi, skočit ću ti. Ček. A ja? Tu je, tu je. Jeste, a gdje sam onog malog sledio? Pica ti je. Zašto si otvara vrate? Ne znam! Nisam, da sam upao, da nisam samo upalio lampu, ne bi nam izgačio. Oh, mi smo da pređemo. A bilo sam da nam se lampa iza gasi, pa sam zato otvorio da spređem. Nastat ćemo da snimamo kad budemo druga noć. Čekaj, čekaj, siste. Teodora, Mićić nam je drugarica iz Ljubej, samo da znate. Milović. Milović. Milović, da. I zdravo, vidimo se u sljedećoj epizodi Five Nights at Freddy's 4. Mogu ja tu da snimim? Ćao!